Екипа е стварно добро скоцкана, има пуно добрих младих играчи из Пирота, то ми се јако свиѓа. Ој, ми ту стари смо ту да им помогнемо да што буду боли, ако можемо да од них направимо некој фудбалера кој ќе касније бити некој име у српском и боже здравје у иностран фудбал. Па ја имам неки своје планове овај приватне, а што се тиче Радничког из Пирота, тоа е мој матични клуб и јас се увек ту радо враќам и со осмехом. Ој, мислим да нисам погрешил, јер у Нишу сам направио стварно еден велики резултат. Мислим да луѓи таму нису испоштовали то што сам ја урадио и идем овде дале. Мој циљ е само прво место и повратак Пирота у прву лигу. Мислим да е доста Раднички био у трећој лиги и стварно мислим да правимо добру атмосферу и добру екипу и јас свим срцем ќе бити, све ќе да дам од себе да се вратимо у прву лигу. Појачање су добра, знам Радосављевића, био е са мном у Радничком из Ниша, стварно е одличан играч. Мали леви бек исто на тренизима видим да е супер, исто појачање Николић и Цар Константина одличан. Не знам дали ќе, голмани су супер, да не заборавим некого, и стварно треба само да се скоцкамо, да се уиграмо и мислим да има доволно времена до старта првенства да будемо прави. Па ја мислим да е крајње време да Раднички буде прволигаше, не само због имена и града, него и због тих младих играча. Мислим да е много боље да стасају у тој првој лиги него у овој српској, тако да морамо све да учинимо да Раднички вратимо тамо где му е место. А успутно пратим и кошаркаши, најболји другари су ми из Пирота кошаркаши и овом приликом им желим све најболје да се што боље припреме и да заедно некако тамо на лето славимо два уласка у веќи ранг.